Srbiju su pogodile poplave kakve se javljaju jednom u 1000 godina, rekao je premijer Vučić, istakavši da je najveća katastrofa izbegnuta, zahvaljujući dobroj organizaciji. Hvala vam puno, a sa nama je i Petar Radosavljević, jedan od spasilaca pri Centru za vanredne situacije. Kažite nam šta se sve događa, da li je stanovništvo u panici? Stanovništvo je izuzetno u panici. Mi smo od juče krenuli, organizovali smo civilne odrede i sva udruženja koje su došle ovde na ispomoć iz Vršca, iz Smedereva, iz raznih krajeva Srbije, kao što je sinoć bila velika odbrana. 2000 ljudi je bilo pod postrojenjem da se postave džakovi. Loše koordinacije između sistema, znači funkcionisanja države i civilne odbrane. I bukvalno smo preuzeli na narodnu inicijativu neke stvari da uradimo u ovim selima, zato što da nismo pravovremeno reagovali, narod bi već u većoj meri bio poplavljen. Koliko je evakuisanih? Pa sigurno ima 2-3 hiljade evakuisanih. Gde se nalaze? Sada su mnogi zarobljeni i neki su evakuisani ova susedna sela koja nisu potopljena i eventualno sada spremamo za hale, sportsku halu, hotel, kostole, tako dalje. Pokušavamo da nađemo sva moguća mesta jer će tek biti problema, tek se očekuje danas u toku popodneva najjači talas. Takođe stiže talas iz pravca Beograda, plašimo se samo da se ta dva talasa ne sudare, tako da može da dođe do većeg podizanja nivoa reke. Samim tim došlo bi do prelivanja i pucanja brane, što bi još gore ugrozilo ova sela. Tako da mi pokušavamo sada da organizujemo, pošto je narod u neverici, veoma teško je sa narodom, narod neće da izlazi, da sluša, nemaju poverenje u sve ljude, ljudi nema dovoljno na terenu, pa smo mi angažovali ljude iz udruženja građana, da zahvalimo Udar klub, bokserski klub iz Vršca, Pokretu za Car i mnogim još organizacijama koji su došli. Hvala vam puno, upravo smo i mi izašli u susret ovim meštanima i ljudima koji su došli da pomognu, pa da vidimo šta oni kažu. Šta da kažem, evo voda dolazi, pripremljenost je nula, organizacija, eto, narod se trudi, svi međusobno da se pomognemo, ali iz naše opštine niko od nadležnije, eto vidite, nije došao s ovim narodom da pita ovaj siroti narod da li nešto treba, da li im treba lopata, da li treba, što ljudi su doneli šta su mogli. Evo ljudi, na primjer, policija 36 sati, ovi ljudi nisu jeli, dom zdravlja, evo ovde, znači niko nije donao sendvič, niko nije ništa donao, vodu. Mi smo došli jutros iz Bele crkve, došli smo da pomognemo i tako. Krenuli smo u eliminaciju sela, ali neki ljudi nam nisu verovali, terali su nas, mislili smo da lažemo. Pravili su priču da smo mi došli tamo kao prevaranci, da ih lažemo i onda da krademo kad oni napuste kuće. Na kraju su došli na naše reči.